E, bravo, lipo. A ti di de Marine? Moj kjer zvijezda ne nije den obitel. Ja pozdravim moj Umetković. Umetković, lipo. Dvije unuke. Lipo. Moja kjer mi je rekla da će doći što sto mjeseci. Ove godine? Julija i nadalje. Eto, baš lipo. Sve to da će mantu svi zajedno doći. Kjer, Zolovorko vam. Pozdrav je dobit će novu. Ima ja, pozdrav moj kjer. Sveca, imaš ti koga pozdraviti? Ima. Pa li pozdravljaš? Pa ima to mojim, Goranu, Ivana, Tom, Marka, Anđelu. A i tvoji nisu doma? Aha. Hoćemo bar eto. Imate mi koga vanka za pozdraviti? Pozdrav, ima ja sina. E, vidiš, imaš sina. Imaš i unuka. Imam unuka u Zagrebu, imam unuka u Njemačkoj, imam svi. A i ona ima nekoga? Ona ima i Dino. Ko zna koga. Moga. A Dino, di? Uproči, ona ima uproči. Uproči, ima i dalje, ja mislim. Ima u Luxemburgu. E, vidiš da ja znaš. Unuku i tako. A onda je pozdrav, jedan. Pozdrav svakomu. O, hvala lipa. A Didi, imaš ti koga vanka pozdraviti? A? Imaš ti koga? Sve moje. Sve tvoje. Sve moje Australije. Je bilo sniga ovdje? A je, vraga, pa u mene je puvalo više na nosu nego ovdje. Šta je to? Jesen, jeguja. Je li baš jesenka? Jesenka, a, vidi, a po čemu poznaš? Bože, vidi, ovaj ima bili drogama. A ne pomažite, nije na ispitu, šta je? Isparino. Šta vam pomaže? Bože, vidi kako su. Jasna. A da se vi možda ne pipkate ispod. Ko je to? A? 300 stupnjeva. Znaš, hej. A šta je ovo bilo, je ovo kapula? Je, kapula. A šta će vam Irak, majke? I crvena, juta paprika, vidite. I ovdje se more presmočiti. Jako je juto. Da već prodam kako je lije. Sad idem danas dolje u Lor. Je li to gotova obuka, nije? Nije, još dva mjeseca obuka. Je li teško? Jok. To ste natrali rečeš, jel?